Za vas je novi milenijum izgleda počeo prilično burno. Da. Da. Strašno mi se sviđa, žmačko majicu. Hvala. Je li to u skladu sa temperamentom ili novogodišnja noć ili šta je? U skladu sa svime. Sa svim. Totalno si moderna, majki. Sreća nova godina. Hvala i vama. Totalno si moderna, majki. Strašno mi se sviđa, žmačko majicu.